Boži blagoslov svima koji ste ovdje prisutni u Svidbošu i koji nas gledate preko društvenih medija. Neka Bog vas blagoslovi i otvori vaša srca i uši za njegovu prisutnost, njegovo pomazanje, gdje god da se nalazite, u Božjoj ste prisutnosti. Psalam 127. Od prvog do trećeg stiha David je bio vrlo ljubazan pa mi je preveo sa onog engleskog lepog prevoda. Kaže ovako: ukoliko Božja milost ne pomaže graditeljima, oni uzalud grade kuću. Ukoliko Božje milosrđe ne čuva grad, svi stražari će uzalud kružiti. Zaista je besmisleno naporno raditi od ranog jutra pa do kasne večeri, trudeći se da zaradimo dovoljno zbog straha od nemaštine. Bog može da obezbedi onima koji ga ljube čak i dok spavaju. Deca su Božji dar ljubavi, ona su velikodušna nagrada neba. Samo ono što dolazi od Gospoda, od našeg Boga, i njegovih blagoslova ima pravu vrednost u životu. Ako Bog nije broj jedan u našem životu, u našim aktivnostima, ciljevima, u porodici, sav naš trud je uzaludan. Da ne bi bili frustrirani, razočarani, tražimo Božje vodstvo u svim stvarima koje su oko nas i svim stvarima sa kojima se susrećemo. Božji blagoslov je Božji dar zbog kojeg naše delo uspeva. Džaba se mi trudimo ako to nije po Božjoj volji i neće uspeti. Božja prisutnost u našim životima daje nam potrebnu snagu, silu i pomoć u svakoj situaciji. Svoje oči usmerimo ka Isusu, volimo ga svim svojim srcem, svom dušom svojom, svim mislima svojim i svom snagom svojom. Pouzdajmo se u njega, budimo mu poslušni. Ukoliko iz naših života sve što može spriječiti, uklonimo iz naših života sve što može spriječiti Božje blagoslove da dođu na nas. Mi najbolje znamo sami koje su to stvari i moja je molitva da svako ih prepozna i otkloni ih iz života. Bog želi da uživamo u mirnom snu i životu oslobođenom od briga i strahova. Bog budno pazi na nas i blagosilje nas čak i kada se odmaramo. Čak i oni koji nemaju decu, oni su blagosloveni i mogu imati više dece nego one fizičke. Znači, Bog daje darove, Bog daje dar kad imamo decu, kad propovedamo drugima, kada služimo drugima, stvaramo decu koja nisu fizički od nas. Što sam izabrala ovaj psalam? Zato što imam jedno svedočanstvo koje bih htjela da podelim sa vama. Prošle nedelje imala sam jednog psa predivnog u gostima i dosta vremena sam provodila napolju sa njim, čuvajući ga i čuvajući moju kucu koja se baš nije najbolje uvijek snalazila sa njim. I uglavnom, kad uđem u kuću ili kuvam ili nešto radim, sad sam ušla, posle igranja sa njima, sela u fotelju i nije prošlo ni 10 minuta, čula sam prasak. Kao kada ispustite flašu sa mineralnom vodom i počelo je nešto da šušti. Otišla sam u kuhinju i ustanovila da je crevo iz šporeta na plin ispalo iz njegovog ležišta i plin je počeo sam da izlazi. Može da izgleda kao slučajnost da se takve stvari dogode baš kad si u kući, kada to možeš da primetiš. Pre par mjeseci, možda čak i prošle godine, slična stvar nam se dogodila isto sa tim šporetom, znači vreme je da ga zamenimo, kada je Vlada bio oko sudopere i jednostavno je počelo da varniči šporeta.
Znači, Bog zaista vodi brigu o svojoj deci, vodi brigu o onima koji ga traže i kojima je on izvor svega što imaju i snage i volje i ljubavi. Nije slučajno da smo uvek u kući, pošto mi nikad bocu od butana ne zatvaramo. To može da se dogodi i u toku noći, može i kada nismo tu i može da izazove i malo veću materijalnu štetu, ali Bog je tu i on zaista je veran Bog i nagrađuje oni koji ga vole. I ja sam zahvalna Gospodu što nam pruža takve blagoslove. I ja vas ohrabrujem da svi budemo verni Gospodu, da nam on bude na prvom mestu, da zaista imamo potpuno pouzdanje i poverenje u njega, jer Gospod zaista sve izvodi na dobro. Bože, hvala ti za ovo jutro, hvala ti za tvoju milost, hvala ti što ti činiš stvari i kada spavamo i kada se odmaramo, hvala ti što nas čuvaš u svakoj situaciji, Gospode, i hvala ti, Bože moj, što zaista smo u tvojim rukama zaštićeni od svakoga zla. Tebi pripada sva slava i hvala, Gospode. Tebi uzvisujemo i veličamo tvoje sveto ime, Gospode, jer ti si naš kralj, naš gospodar, naš Bog i u tebe se pouzdajemo. Hvala ti, Gospode, što imamo sve što nam je potrebno, što imamo mir u srcu bez obzira na situacije oko nas. Hvala ti, Gospode, što imamo tvoju zaštitu i kada spavamo. U Isusovom imenu. Amen. Haleluja. Haleluja, slava Gospodu. Bog je dobar Bog. Po nekom prvotnom planu, ja sam danas nisam trebao biti ovdje. Haleluja, ali Biblija govori da mi pravimo korake, on je taj koji vodi naše korake. I ja samo zamolim zvuk, jako je da bi sam bio u nekoj posudi ili pećini. Haleluja. Danas hoću da govorim na temu sve služi Božjem planu. Uglavnom mi se radujemo kad se dobre stvari događaju u našem životu i to govorimo ono Bog vodi, Bog radi, Bog upravlja, Bog daje i na takav nekav način. Ali kad se počinu da se događaju loše stvari, dođe nemoć, neka situacija, okolnost se pojavi, neuspe biznis, dođe nepredviđeni račun, neko se naljuti na tebe ili neke stvari se događaju koje baš nisu najprijemnije, jak se povede. Najprijatnije. I jednostavno, Bog koristi takve stvari da nas dovede do mesta koje on isplanirao. Ako gledamo ono sa pogleda večnosti, ako gledamo sa pogleda da Bog ima plan, da on je odredio ili on je napisao priču mog tvog života, što nam Biblija govori da pre stvaranja sveta, pre neko što si bio u utrobi majci, Bog te je pozvao po imenu i Bog je pripremio stvari za tvoj život. Znači, sve stvari koje se događaju u našem životu, sa kim se susrećemo, oni nas vode prema tome da bi Božji plan se ispunio i da bismo ostvarili Božji plan u našem životu. Imam jedan vic, smem? Dobro. Haleluja. Jedan bogati čovjek je živeo i suprotno njemu je živjela jedna baka koja je bila jako siromašna i jednostavno on je to video. Ali što je primetio da ona je bila pobožna i jednostavno stalno se molila, nije bila naljutena, bila nasmejana, davala zahvalu Bogu i jednostavno on je odlučio napravit ću šalu od nje i ono, zato što već ga iritiralo ono
kako može tako živjeti jadno, bedno, jednostavno biti radosna, nasmejana, uglavnom za sve zahvaljuje Bogu, stalno govori slava ti Bože, bez obzira što se događa u mom životu, bez obzira da moj lonac je prazan, ja ti zahvaljujem. I rekao svojoj sekretarici, zato što vodi neku veliku firmu, idi kupi za neki ogromnu gomilu para robu neku, hranu i donesi nje na vrata. Ako slučajno ćete pitati ko je poslao, reci đavo je poslao. I njegova sekretarica je otišla, kupila sve, gomilu, možda na jedan mjesec hrane, donela na vrata te žene. Žena ono, je, hvala puno, puno zahvaljujem. O, ne mjesec, dva mjeseca mogu od toga živjeti. A u tom nekom trenu sekretarica pita, a gospođa, da li ne želite da znate ko vam je poslao tu hranu? Kaže, bez obzira ko je poslao, Bog ima snagu da natera đavola da bi donese te stvari ispod mojih vrata. Znači, sve što prolazimo u našem životu, sve stvari, bez obzira da li su dobre ili loše, oni služe Božjem planu. Molim vas da me razumete, ja ne govorim da loše stvari dolaze od Gospoda. Biblija govori svaki dobra stvar dolazi od Gospoda. Znamo da je neprijatelj, znamo da jednostavno on želi da nas zaustavi, želi jednostavno da nas upropasti, on je otac laži, ali i on služi Božjem planu jednostavno da se stvari ispune i da mi dođemo u tu sudbinu, da dođemo u stvari koje Bog je odredio za naš život. Psalam 119 govori o tim stvarima, prilično je dugačak, a kad tamo čitaš, možda prva polovina govori o tome kako stvari sa kojim se suočavamo, koje prolazimo, jednostavno služe Božjem planu, da jednostavno Bog radi na tome da te dovede do tačke da će živjeti puninu božanskog plana za tvoj život. Jednostavno, Bog radi na tome. Ako se neke vrata zatvore, mi se možda ljutimo, možda smo besni, možda smo razočarani, zašto ove vrata, zašto baš taj čovjek, ja sam u firmi 10 godina, napravio sam 3 diplome u to vrijeme, ne u vrijeme radnog vremena, svaku subotu i nedjelju sam studirao, on došao pre godinu dana i njega su napravili šefom. Kako to je moguće? Valjda to nisam ja zaslužio. Zašto ja na ovom mjestu već radim ne znam koliko dugo, on je dobio povišicu, ja nisam dobio povišicu. Kako ovaj čovjek prejuče se obratio Gospodu, ja već vjerujem za moje iscelenje ne znam koliko godina, on je došao napred ili sam mu rekao, Bože, hajde da me isceliš i primo iscelenje. Kako to je moguće? Valjda ja ne zaslužujem ono, molim vas, Bog ne radi po tvojim zaslugama. Ne radi po tome šta zaslužiš. Prvenstveno, Bog radi na temelju, vera je ta koja pokreće Boga. A druga stvar, sve te stvari, svake zatvorene vrata, sve te okolnosti koje dolaze u naš život, oni se nalaze tu da nas promovišu na nešto bolje, nešto više. Ako Bog je zaustavio taj biznis, znači nešto nije bilo u redu. Zato što Bog je imao drugačiji plan da bolje napreduješ i Bog priprema druge vrata. Ako Bog je zatvorio da ta veza ne uspe, ali ja sam bio lud za njom. Ako Bog je to zatvorio, znači ima nešto bolje za tvoj život. Kreni da gledaš sa te perspektive. Božji plan spasenja, ono znamo na početku, Adam i Eva, Bog je stvorio, dobili su vlast, autoritet, moć da vladaju nad zemljom, živjeli su u harmoniji sa Bogom, ono, Biblija govori da Bog je svakodnevno dolazio, imali su odnos, imali su dobro vreme. Šta se dogodilo? Pali su u greh. I Bog je imao plan. Seme žene će doneti spasenje i neprijatelju će
skršiti glavu. Sad. Biblija govori kad se vreme ispunilo, Isus se rodio. Čak Isus u molitvi je molio, ako je moguće da me mimo iđe ova čaša, ali jednostavno bio svestan toga da bez toga ne može. Sad, da bi ceo taj plan spasenja se mogao dogoditi, bila je potrebna jedna osoba. Gledajte, u toj priči Isus je najvažniji. Zato što bez toga da bi umro, vaskrsnuo, pobedio đavola i seo po desnici očevoj, ne bi se mogao ispuniti plan spasenja. Ali bila jedna bitna osoba koja bila ključ za plan spasenja. Jer znate ko je to bio? Juda Iskariotski. Vojnici nisu znali ko je Isus. Gledajte, mi kad gledamo ili evanđele po Luci ili ne znam koja verzija koja je bila snimljena, ono prepoznatije odmah je, ono odmah se vidi da je Isus. Ali Biblija govori da nisu znali da ga prepoznaju. Znači, poljupcem, izdajom se trebao napuniti Božji plan. I nekad mi tako u našim životima mi se osjećamo, možda već nebo me ostavilo. Bog je zaboravio na mene. Ova osoba u crkvi ili ova osoba u mojoj porodici, on me izdao. Ili moj poslovni partner me izdao. Poljubac od Jude je bio ključan. Bez tog poljubca mi ne bi imali spasenje. Neko bi rekao, izdajica, kako to je mogao uraditi? To je bilo sve u Božem planu. Kad pogledaš, Petar je isto izdao Isusa. Ne znam njega. Judin poljubac je otključao Isusovu sudbinu. I nekad u našim životima te neke prepreke, barijere, te vrata koje su zatvorene, oni služe tome da otključaju sudbinu tvog života. Zato što ako bi si ušao u te vrata i dobio takozvani uspeh, možda bi si se zadovolio sa stvarima u svom života i nikad ne bi krenuo u tu priču, u tu sudbinu koju Bog je odredio za tvoj život, da bi mogao u punoj meri donositi slavu Božem imenu njegovom kraljevstvu. Psalam 139, 2-3 stih. Znaš kada sedam i kada ustajem. Izdaleka misli mi razaznaješ. Vidiš kada hodam i kada lažem. Znani su ti svi moji putevi. Ležem. Znani su ti svi moji putevi. Još mi reč nije na jezik došla, a ti je, Gospode, već znaš. Jednostavno, Bog je taj koji upravlja naših korake. Biblija govori da mi pravimo korake i Bog je taj koji ih nasmerava. Mi nekad samo razmišljamo, ili ja kao vozač, i moram za Bratislavu, prvenstveno razmišljam na kojoj granici je gužva, da ne čekam satima. I gledam najkraću tačku da dođem, ono tačka A do tačke B, da bude šta najbrža, da bude najkraća, da nemam neke ono obilaze, jednostavno, i da potrošim šta manje energije, manje goriva, vremena, na takav način. Ali nekad Bog u našem životu ono uradi stvari zek-zek. Ono. Možda nam ne daju smisla. Jeste ikad igrali ovu igru, ono se igra na papiru što ima ono kockiće.
I ti praviš kao brodiće, napraviš tabelu A1, B, lalala, napraviš te brodiće od jednog, dva, tri, ne znam koje veličine i ono, kažeš A, dva. Sad, da li si pogodio ili ne pogodio? I na takav način ti možeš detekovati kakav tvoj neprijatelj ili sa kim igraš tu igru ima taj brodić da dođeš do cilja da pobediš. I nekad se možda nama čini, ono, Bog radi bezveze neke stvari. Molim vas, Bog nikad ne radi bezveze. Ono, neko bi rekao, čovječe, to je bio jedan od 12 storice. To je bio čovjek koji je preveo 3 godine, 3,5 godine sa Isusom. On ga je izdao. Kako je to mogao uraditi? On je služio Božem planu. Gledajte, ja mislim i verujem, verovatno imao je priliku da se pokaje. Uradio je šta je uradio. Razumeš? I nekad se nam čini tako bez veze. Zašto se događa u mom životu? Zašto sam skočio tu? Zašto se ovo zatvorilo? Zašto se ono otvorilo? Ili zašto ta osoba je ušla u moj život? Bog je taj koji upravlja tvojim koracima. On je taj koji stavlja stvari u tvoj život. Rimljanima 8:28 znamo da Bog u svemu radi za dobro onih koji ga vole. Onih koji su pozvani po njegovom naumu. One koje je unapred znao, Bog je i predodredio da budu saobraženi slici njegovog sina, da on bude prvorođeni među mnogom braćom. Znači, oni koji ljube Boga, koji vole Boga, kako govori ovaj Passion prevod? Čekaj. Jer smo ubeđeni da svaki detalj našeg života je konstantno ispleten zajedno da se uklopi u Božji savršeni plan da donosi dobro u naš život, jer smo mi njegovi ljubljeni koje je on pozvao da ispune njegovu predodređenu svrhu. I 29. ili? Ok, taj vezo smo bitni. Znači, svaki delić, svaka stvar, ona funkcioniše, radi za tvoju korist. Bez obzira da li bila dobra ili bila loša. Molim, sad me razum, ja ne govorim da Bog daje loše stvari. Bog ih upotrebi, Bog ih iskoristi, prvenstveno na šta? Da se naša vera gradi, da se naš odnos gradi, da se naš karakter gradi, da se približavamo njemu. Znači, bez obzira da li se događaju dobre ili loše stvari u našem životu, znači, sve što naiđe na naš put, svaki taj delić, svaka ta sitnica, svaki taj atom koji se nađe na našem putu, jednostavno, on radi na tvoju korist, na tvoje dobro. Zašto? Zato što ti ljubiš ili voliš Gospoda. Svi znamo priču o Jozefu. Josifu. Ja sam Slovak, za mene Jozef. U Mađarskoj je Joška ili Ištvan. U Engleskoj je Jozef. Ništa pogrešno nije uradio. Dobio je snove od Gospoda i prenao je crkvi. Prenao je braći. Šta je htjela braća da uradi sa njim? Da ga roštiljaju. Da ga ubiju. Ali sad zamisli, igrom okolnosti se našla tamo karavana, ili kako se kaže, karavana ono. Ajde, nećemo ga ubiti, teško bi se objašnjavalo tati, ali ćemo ga prodati u ropstvo. I on je prodat u ropstvo, završava kod Putifara,
tu nekako postane da uspeva u stvarima, dobije nadgledištvo nad celom njegovom kućom, niti dužan, niti kriv, optužen za silovanje ili za spavanje sa Putifarovom ženom, završava u zatvoru. Sad, ovo nije trajalo dan dva, ovo nije trajalo nedelju dva, ovo nije trajalo mjesec dva, to je trajalo 13 godina. U ovih 13 godina, ako mi neko nađe u Bibliji, ja ga častim sa 1000 evra, da se ikad Josip žalio. Biblija govori da on u svemu zahvaljivao Bogu. Šta je to vreme Bog je radio? On mu je predočio njegov plan. Napisao sam knjigu tvog života. Odredio sam sudbinu tvog života. Ali Bog je morao pripremiti Josipa za poziciju koju imao za njega. Morao je promeniti njegov karakter. Morao je raditi na tim stvarima. Morao je dozvoliti da padne na dno, da vidi kako će se ponašati, kako će delovati sa nekim stvarima. I sad zamisli, bez toga da bi njegova braća nije htjela da ga ubiju, on nikad ne bi postao ministrom najmoćnijeg kraljevstva te dobe. Nikad ne bi spasio svoju porodicu. Znači, sve te stvari koje on je prolazio, stvari koje dolaze u tvoj život, te padove, zatvore, možda neke optužbe koje su bez veze, neko nešto je izmislio na tebe, kako smeo da laže, a kako ovo je mogao da mu uzveruje u to? Šta govori Biblija? Bog je taj koji se bori za tebe. Sad, ako on je svemogućan Bog, ako on ima plan, da li misliš da li on te doveo u tu neku situaciju, da li ta ili ona bolest vlada u tvom životu, da li nema rešenje? Da li on te doveo u neku situaciju da se te neke stvari u tvojoj rodbini dogode? Da li on je doveo u neku situaciju u tvojim odnosima? Da li on je doveo neku situaciju na tvom poslu? Ako ne bi imao nešto višlje da te pozicionira na stvari, da stvarno vladaš sa njim. Možda će zapitati pastora šta radim u takvim situacijama. Oni su neugodne. Gledaj, i Josipu bilo neugodno. Ja vjerojatno mislim da je bio zbunjen. Možda prvih 5 minuta mislio braća igraju ono neku igru. Ko se sakrije, koga nakon nekoliko sata već bilo počelo malo ozbiljno. I odjednom završava u rukama ljudi da je bio prodan u ropstvo. U tim vremenima, ako se te stvari nam događaju, samo nastavi da radiš ispravne stvari, da držiš ispravne stavove, da stojiš na Božjim obećanjima. U to vreme samo nastavljaj dalje. Kad dođe ispravno vreme, Bog će te promovisati. Jak se povesti to skotanjec? Čovjek se plovio sam na moru, došlo do brodoloma, završava na pustom ostrvu i sad ono pokušava da ovdje da preživi. Ono napravio kućicu, sve sredio i svakodnevno očekivao da ga nekog da spasi. Vreme teče, ide. I jednog dana ono iz ničega od sve te topline nešto se dogodilo i počela da mu gori kuća. Ovo je počeo da se jaduje. Čovječe, ne samo da sam brodolomac, da sam ovdje na pustom ostrovu, već ne znam koliko dugo ono, niko da ne dođe da me spasi. Još i nakon, konačno, sam sve
završio, sve sam usavršio, ono, da imam neki komfort, ono, imam ruke uništene, već sad sam mogao da odmaram i kuća mi izgorela, ono, koja šteta mi se dogodila. Nije prošlo ni sad vremena i dolazi spasilački brod. Ovaj gleda, raduje se, kaže, ljudi, kako ste znali? Ono, ovaj ostročak na mapama ne postoji. Kako ste znali da me spasite? Kaže, vidjeli smo dim iz vatre koju si zapalio. I često mi se tako osjećamo. Neke stvari se dogode u našem životu. Šta mi krenemo da radimo? Kukama. Bože, gde si? Zašto si me opustio? Zašto ovo zlo se događa u mom životu? Zašto ovaj na mene pogledao kako pogledao? Zašto ova veza nije uspela? Zašto nisu me primili na taj posao? Zašto ova bolest traje toliko ili onoliko? Jednostavno, neka dozvoli Bogu da dođe vatra sa neba, da prvenstveno radi na tvom karakteru, na tvojim stavovima i dozvoli njemu da to upotrebi, da te dovede mesta punine. Zato što ako ne bi bio dim iz te vatre, spasilački brod ne bi mogao doći. Ta promocija ne bi mogla doći. Ne bi mogao odići na novo nivo, na više nivo. Ali mi smo profesionalni kukavci, ono. Kukulele meni. Haleluja. Umjesto toga, da Biblija govori, dajmo hvalu Bogu. Kako se povijek sklamanje? Razočaranje ti daje poziciju za novo nivo. Bog neće da skloni prepreku, ali on će ju upotrebiti da bi si ti narastao. Bog neće da sklanja prepreke iz tvog života. On ih će upotrebiti da bi ti mogao rasti. I često to razočaranje od stvari, ono ti daje poziciju da izrasteš ili da uđeš u novo nivo. Kad je Jozue i Kalef, kad su osvajali obećanu zemlju. Na kraju Biblija govori da su osvojili, jednostavno zauzeli su Kanan, zauzeli su obećanje što im je Bog obećao. Bukvalno ušli su u baštinu Božju. Ušli su u to što im je Bog obećao. Sad, Biblija govori Jozua umire. Znači, na neki način, ako sam već zauzeo obećanje, ako sam zauzeo teritoriju, ako sam zauzeo stvari koje Bog je dao za moj život, očekuješ mir. Crnogorsko primorje. Ležalica, mohito, suncobran, da slušaš kako voda. Molim, još jedno hlađeno mohito. Umjesto toga, Biblija govori da Bog je namestio, da je poslao neprijatelje da bi se Izraelite borili i borili i borili. Postoji razlog zašto Bog je to uradio. Znači, generacija Jozue i Kalef, oni su imali borbeno iskustvo. Oni su se borili za obećanje. Oni su zauzimali obećanu zemlju. Ali sljedeća generacija jeste, wow, kakva crkva nam je velika. Kako lako ući Božju prisutnost. Kako lako propovedati evanđele. O, kako naša zemlja prosperira. Kako je lako to ili ono. Bog je hteo da ih drži u u pripravnosti. I oni trebali na takav način da steknu tu borbenu
borbeno iskustvo. I mi se često pitamo ili čudimo zašto se te stvari događaju u mom životu. Biblija govori, ako si primio meru vere, Bog želi da ju koristiš. Možda misliš, ja sam već postigao, ja sam već ušao, ja sam već zauzeo, ali ponovo, Bog gleda sa njegovog pogleda. Bog ne gleda sa našeg pogleda. I često se te stvari događaju u našim životima da jednostavno da bismo stekli to iskustvo, te borbeno iskustvo. Zato što ponovo Biblija govori da mi smo preneseni iz đavolovog kraljevstva u Božje kraljevstvo. I mnogi hrišćani podrazumevaju, sad sam spašen, sad mi je super, sad ne moram ništa, počeo je veliki godišnji odmor. Čekaj, čekaj, šta govori Efesima 6. glava? Mi se ne borimo protiv telu i krvi, mi se borimo protiv poglavarstva, moćnosti, tamo govori o ratu. Ali Bog je taj koji daje mir. A zašto ima neprijatelja? Koji je đavo, koji non-stop pokušava da uništi Božje planove. I nekad ne znajući te približi Božjim planovima. Zato što na takav način ti ćeš jačati, biti snažniji. Pavle Apostol, hajde da pročitamo, 2. Korinčanima, 12. glava, od 8. stiha. On se 3 puta molio da Bog oduzme taj trn. 2. Korinčanima, 12. glava, 8. stih. 3 puta sam preklinjao Gospoda da me toga oslobodi, a on mi reče, dosta ti je moja milost, jer sila se usavršava slabošću, zato ću radije da se hvalim svojim slabostima, da se u meni nastani Hristova sila. Stoga radi Hrista uživam u slabotima, u uvredama i teškoćama, u progonstvima i pritešnjonistima, jer kad sam slab, onda sam jak. Čekaj, čekaj, to je usuprotno što mi govorimo. Mi treba da se hvalimo Božom snagom. Bog me iscelio, Bog je uradio to, Bog je uradio dobro. A da se hvalim slabostima, uvredama, teškobama, svim tim stvarima koje. Zašto? Zato što kad si slab, tada si jak. To što si slab u sebi, jak si u njemu. Biblija govori, gledaj, to je bio Pavle Apostol, veliki Pavle Apostol. Biblija govori da 3 puta se molio da Bog to oduzme iz njegovog života. I šta mu je rekao, Bog mu je rekao, šta mu Isus rekao? Dosta ti je moja milost, jer sila se usavršava u slabošću. Razumeš, nekad mi ne razumemo nekim stvarima zašto, ali ponovo gledaj sa te perspektive da on je tvojim ocem. I sve što da se događa u tvom životu radi u smislu da služi da se njegov plan, da se njegova svrha ostvari u tvom životu. Jednostavno, Bog radi, sistematski radi na tome. Čuo sam priču jednog poznatog pastora u Sjedinjenim Američkim Državama. Kad je bio tineđer, ona je igrao taj američki fudbal i bio jako dobar i bila mu ponuđena stipendija za fakultu, ali nešto se dogodilo, povređen je bio, jednostavno prošao je operacijom, trebala da bude rekonvalescencija, oporavak i sve te stvari, a u to vreme, kako nije igrao, nekoga je pozvao na hrišćanski kamp. I on je otišao tamo. Šta se nije dogodilo? Primio Hrista na tom kampu. Počeo da studira Božju reč. Taj oporavak je trajao malo duže vreme i ponovo se vratio u tim. Pre toga nikad nije napustio ni jednu utakmicu. Non stop je bio u osnovnoj ekipi koja igrala, ali još zato što bio u tom vreme oporavka, sedio tamo na klupi, već mogao da trenira. Odjednom se nešto dogodilo u njegovom životu.
počeo da više nema želju da igra taj američki fudbal, ali da postane pastor. Danas jedan od pastora u jednoj najvećoj crkvi u SAD-u. Wow. Mi nekad ne razumemo stvarima zašto se događaju u našem životu. Ako ne bi došlo do te povrede, verovatno nikad ne bi bio na tom hrišćanskom kampu. Zato što ne bi imao vremena, zato što samo je trenirao, sve bio sport u njegovom životu. Ja sad ne govorim da Bog mu je slomio nogu, ne znam tačno kakva vrsta povrede to je bila. Ja ne kažem da Bog je to uradio, ali Bog je to upotrebio. Bog je to iskoristio da dovede njegov život u puninu onoga što ima za njega. Tako i mi. Aktiviraj veru. Aktiviraj zahvalnost. Kao što je Josip radio. On je bio zahvalan Bogu. Ne za okolnosti u kojim se nalazi. Ali bio zahvalan Bogu da te snove, te vizije, te planove koje Bog je govorio u njegovom životu, da on je u stanju da to izvede. I na neki način svi mi trebamo tu tačku, ono jude u našem životu. Svi mi trebamo taj poljubac tog izdajnika. Da otključa, to što taj poljubac, on je otključao spasenje. Bez poljubca danas ne bi mi sedeli ovdje. Wow. Ako ne bi bilo Jude, mi bi ne bi imali spasenje. Znači, te razne stvari koje nađu u tvoj život, možda kukaš, možda se osjećaš da te svi ostavili, napustili. Čak i Bog me zaboravio. Doći će tačka tog otključanja. I možda ti izgleda ono zek, probaš, pokušavaš. Bože, zašto nije ta najkraća ruta? Zašto su baš taj put zatvorili? Jednom sam sećao, kad sam išao za Slovačku, nisam slušao glas Duha Svetoga kad mi je rekao, skreni sada. Pa da ja znam bolje, ja sam iskusan vozač. I dođem negde u nivo od Đora, i tamo sam htio da pređem most preko Dunava. Samo odjednom velika tabla, most je zatvoren u rekonstrukciji. I da ne ulazim u neku veliku gužvu da prođem Bratislavom, a morao sam se vraćati, ne znam koliko kilometara, skoro 2 sata sam izgubio. Nekad se možda tako mi osjećamo. Hoćemo tom najkraćom rutom da dođemo. Ali Bog ima svoj plan. Možda ti izgleda bez veze, zek. Ne tačka A do B, ali tačka C, G, ne znam koja. Dole, gore. Bog je taj koji upravlja tvojim koracima. I ako si mu predao svoj život, jedno, pouzdaj se u njega da on zna šta radi. To što ponovo, on radi sa svog večnog plana. Mi samo gledamo iz naše zemaljske perspektive, našej maličkosti, jak se povijem, malinkosti. Pa valjda znam bolje od Boga ja, ne? On nije u mojim cipelima. On nije u mojim osjećajima. A to je što Biblija govori? Da Isus je prošao sve. On je bio kušan svakom kušnjom. Znači, on razume. I on je taj. Ako ti praviš korake, on ih upravlja. On ih usmerava. Ne da bi te maltretirao. Ne da bi ti navodio zlo. Zato što Biblija govori da on je izvor svega dobroga. Ali da te pozicionira
u poziciju koju odredio za tvoj život. Da te dovede do mesta punine. I da te stvari koje se nalaze na tvom životnom putu, da oni te samo privedu ili dovedu, da otključavaju te situacije, okolnosti. Da radi na stvarima, da budeš u stanju da to podneseš, da uđeš u puninu Božju. Zato što sve što dolazi na naš zemaljski put ili za naše hodanje sa Bogom, služi njegovog planu. Amen. Amen. Haleluja. Amen. Budite blagosloveni.